Dobar dan, danas ću pokazati kako lako naći dijamante i ostale resurse. Sve što nam treba je diamond pickaxe, ovaj diamond shovel i letter, bucket of water i chest i torče. Znači nađite bilo koje pogodno mesto, dva bloka i krenete da kopate. Ja ću ovo raditi u kreditu da zbog dužine klipa. Znači, kopate dole na visinu od 10, evo našli smo kol. Evo ga iron. Stojite ovako između dva bloka da ne bi slučajno upalio lavu kad kopate na dole, evo ga kol. Evo, sad smo na visini 10 i sada slobodno proširite se da bi našli dajmonde i ostale resurse, pošto se oni obično nalaze na visini od 10 do 14, tako nešto. Ili ako hoćete, možete da uzmete da bi lakše silazili u rudnik. Znači, iskopate dva bloka dole i sipate vodu. Da ne morate silaziti, pošto ovde kad budemo izlazili stavit ćemo merdolin. Znači, uskočite samo vodu. I ovde stavite slobodno chest kad naćete neke resurse, da ne bi slučajno izgubili, stavite ih u chest. Znači, kopamo. Ja radim na principu ovde. Kopamo jedan tunel ovde i dva bloka razmaka i kopamo sledeće. Znači, sad kopamo ovako. Naletili smo na pećinu. Evo ga, dijamant. Ima ih dosta. Znači, našli smo dijamant. Pored toga je redstone. Evo ga, još jedan dijamant. U stvari, ne jedan, opet redstone. Znači, lako se nalazi i to bi bilo to. Znači, to je kako se lako nalazi dijamant i vidimo se u sledećoj epizodi. Ćao!